Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj još jedan tutorial u kojem ću vam pokazati kako da vaš Windows XP izgleda kao Windows 8. Sve što vam treba jest jedna tema od koje će link biti u opisu klipa. Idete tu na free download. Zatim ponovo. I sada nam se skida. Hajde. Ja ću zaustaviti klip dok nam se ne instalira. Skinulo nam se. Sad ćemo ga otvoriti. Malo pričekam. Ajde. Planu nam se, možemo X. Možemo X. Sada ovo što piše Windows 8 transformator pack prebacimo na desktop. Malo pričekam. Sada ga otvorimo. Idemo run. Idemo install. Sada moramo sačekati. Ja ću zaustaviti video dok se ne instalira. Kada vam se instalira dobit ćete ovako jedan prozorčić i stisnite primjeni. Ja neću, pošto će mi se ugasiti komp i vama će. Samo stisnite primjeni, onda će vam se ovako desiti, na primjer ko ovo, malo šreke, pisat će velikim slovima pričekajte. Zatim kada ode pričekajte, ugasit će vam se komp. Ne znam, hoće li se samo upaliti, ako ne upali vi ga upalite i imat ćete Windows 8. To je bilo sve što se tiče ovog tutoriala. Vidimo se u sljedećem. Čujemo se. Ćao!